Ćao ljudi moji dragi i dobrodošli ponovo na moj YouTube kanal. Toliko sam uzbuđena da vam snimam ovaj video jer kao što znate, ako ste gledali prethodni video, rekla sam vam da krećemo da pričamo mnogo više o radu na sebi, da ja delim sa vama upravo moje primjere, moje iskustva kako ja radim na sebi, šta znači uopšte taj rad na sebi konkretno sa konkretnim alatima, primjerima iz mog života i evo ga prvi video koji sam sebe snima jer sam ja rekla hoću da uživam u ovom snimanju, hoću sa radošću da dijelim sa ljudima ono što sam naučila i nisam znala odakle, od koje teme da počnem jer toliko je tema kad je ova tema u pitanju i jutros ja na terasi pijem kaficu i kao piše nešto svoje, iskače mi video na YouTube-u, neki čovjek priča o mislima i ja samo, kako on priča, ja govorim, to je to, to je to. Ja hoću ljudima detaljnije da objasnim zašto posmatranje misli, zašto je to toliko važno. Odmah sam uzela beležnicu i spisala šta ja smatram da je važno, šta iz mog iskustva sam naučila i evo nas, tu smo. Odmah ću preći da ne bih dužila ovaj uvod previše. Naše misli, nešto što stvarno može da nam bude najbolji prijatelj i najgori neprijatelj i niko nas apsolutno nije naučio zašto je važno da pre svega znamo da mi nismo naše misli, da mi nismo naša osjećanja, već da ono što je potrebno da učimo je da posmatramo i naše misli i naša osjećanja. Naše misli su važne pre svega zato što ti sve svoje izbore u životu koje donosiš, sve akcije koje preduzimaš, ti pre svega na to pomisliš. Ti pomisliš, lupam, ja nisam dobra. Ja ću da se izblamiram ili ja to i to ne zaslužujem. Ti samim tim kako misliš, ti ćeš početi da donosiš odluke sa početnom tom misli i to će se završiti sa nekom posljedicom. Hoću da kažem da su misli važne, ali da smo mi naučeni da nekako, čini mi se da dosta verujemo svojim mislima, bar mogu da pričam iz svog iskustva, da smo mi naše misli, da ako pomisliš nešto loše, ti si loš, da su kao misli neke činjenice gdje ti treba da se plašiš svojih misli, gdje ti treba da boriš se sa svim tim mislima, da ih guraš od sebe. To su sve neke stvari koje sam i sama radila, gdje sam mnogo analizirala svoje misli, preispitivala zašto je ova misao tu, da li sam ja upravo to što sam pomislila. Ja vidi, pomislila sam nešto loše za tu osobu, jesam ja loša? Sve te neke stvari, cela borba sa bilo čim u životu je ono što nam pravi najveći problem, jer sa čim se boriš, to samo postaje još veće. I bukvalno ti stoji ovako ispred tebe kad kreneš sa tim da se boriš. Tako da prva stvar za bilo koju promjenu u životu jeste prihvatanje. Kad sam ja prihvatila da ja imam misli sa razlogom, u smislu, moje misli imaju neku svrhu. Dakle, ja ne treba da ih odbacujem, ja ne treba da razmišljam pozitivno samo, znači moje misli ne mogu da budu samo pozitivne. Moje misli su neutralne dok god im ja ne dam neki značaj. I tu dolazimo do prve stvari, a to je da moje misli teku. Znači, moje misli su nekada, lako ih primetim, osvestim da postoje, nekada uopšte ne provaljujem da šta mislim. Nego samo, ju, kako se osjećam loše, Bože, odakle meni ovaj loš osjećaj, šta se dešava? I tek posle shvatimo o čemu smo razmišljali, šta nas je navelo na neko razmišljanje. Prva stvar je da ti primetiš, da ti razmišljaš. Jer mnogo ljudi shvati da ima glavu tek kad ih glava zaboli. Mi ne kapiramo ni da mislimo. Mi ne kapiramo ništa. Kada niko nas nije naučio da mi pogledamo malo, mojim nebom idu oblaci, idu misli i
ček da vidim šta ja to, da počnem malo po malo da samo posmatram te oblake koje prolaze. To je nešto što nije lako, jer smo dosta naučili da se pecamo. Da se pecamo za misli i da ih se jako, jako, jako plašimo. Šta ako se to desi, vidiš, ja sam to pomislio, šta ako se... Prva stvar koju treba da vežbamo i koju sam i ja vežbala jeste da ih samo posmatram. To ume da bude jako izazovno, jer kako da ih posmatram kad krenem u analizu neke misli. Zato je važno da malo po malo kad ostajete sami i kad ne ostajete sami, da posmatrate svoje misli. Krenuli ste negde, pustite ih. Ajde, hodam i one idu. Aha, dobro. Ajde da ih osvestim da one postoje. Pa ćemo da vidimo šta se sa kojim mislima radi i da li se uopšte sa njima radi. Dakle, to je prvi korak. Prihvatanje da misli su tu i da pomalo krećemo da ih osvešćujemo. Ne veruj svakoj svojoj misli. Ti nisi tvoje misli. To što si pomislio nije uvek istina. Preispitaj zdravim razumom da li su te misli tačne. Dakle, to što mi mislimo nisu činjenice. I ti kada nešto pomisliš ne znači da je to istina. Uključi zdrav razum, uključi raciju i pitaj se je li ta misao istinita. Jel ona ima pogledaš, jel to istina ili nije istina. To je mnogo važno, jer ti kada to uradiš, ti ćeš mnogo se manje plašiti kada je, ajde da kažemo, vidiš. I kao, čekaj bre, da ovo neko drugi pomisli, što bi mu rekao? Rekao bi mu, joj ne seri, molim te. Kao, to nije istina, to je samo tvoja misao. Nekada mi ne možemo da racionalno pogledamo neke svoje misli, nego se previše uplašimo od njih, previše onako kao krene emocija, krene, ne znamo što da radimo sa nekom misli, zaglavimo se u njoj i ono što je meni pomagalo jeste da izbacim na papir ili da pišem u beleškama kada ne znam što da radim sa nekim mislima. Kada, znaš kako kažu, progonite nešto. Uzmeš, izbaciš svoje misli. Šta te brine? To me brine. Čega se plašim? Toga se plašim. Bukvalno kao da pričaš najboljem prijatelju, izbacite svoje misli na papir. Zašto? Zato što ti kad imaš crno na belo i kada izađeš iz subjektivnosti i pogledaš objektivnije nešto, tebi te misli gube značaj. To je nešto što, na primjer, dosta pričam sa ljudima koji prolaze kroz anksioznost. Ti kada izbaciš svoje misli na papir, ti možeš mnogo racionalnije da vidiš da li te misli imaju smisla, da li imaju smisla za tebe i da li je to nešto istina ili nije istina. Ono što je teže, ali je isto tako važno da počnemo da vežbamo, kada su tvoje emocije intenzivnije, kada si pod nekim onako emotivnim nabojem, kada ti se nešto dešava, također, tada posmatrajući svoje misli, ti možeš mnogo da naučiš o svojim uverenjima. Ukoliko se baviš timom rada na sebi, shvataš da zapravo su uverenja nešto što stoji ispod, da kažem, misli i emocija, i ono što te navodi nesvesno za sve što radiš su ta uverenja duboka kojih mi nismo ni svesni. Ti kada odreaguješ na neki način, kada vidiš koje misli imaš u toj situaciji, ti kasnije možeš to da analiziraš zarad osvešćivanja svojih uverenja, svojih misli, svog fokusa, da vidiš zapravo koja su tvoja duboka uverenja i šta da radiš sa njima, kako možeš da ih menjaš, pre svega prihvataš i tako dalje. Neću se ovdje baviti temom uverenja, ali hoću da znate da na početku je bitno samo da primetiš. Dešava se neka situacija koja ti izazvala dosta emocija, nek prođe vrijeme ako ne možeš tad da posmatraš te svoje misli, svoje emocije, ali kada prođe vrijeme, to sam ja radila, ja sednem i onda pišem šta sam pomišljala u toj situaciji. Šta sam ja pomislila kada mi je bilo tako emotivno, intenzivno? Čega sam se plašila? U tom momentu ti toliko spoznaješ svoje strahove, spoznaješ milion i jednu stvar, te misli tebi posle služe
da ti vidiš šta je tu tvoj strah, šta je istina. I samim tim ja sam vidjela koliko sam ja zahvalna i koliko sam napredovala u momentu kad su se meni dešavale neke emotivno, znači teško je, teška je situacija i da kažeš objektivno, emotivno mi je teška, ali ja nisam tužna, nego ja posmatram svoju tugu. I ja posmatram svoje misli vezane za tu tugu. Ja sam svest koja posmatra. Ali da bi došli do toga da mi posmatramo svoje misli i emocije, mi to pre svega treba da vežbamo na dnevnoj bazi. Ti se zaboraviš i budeš u nekim svojim mislima, uđeš u neke momentume, odnosno zaroniš u talas negativnih misli ili u bilo koje misli, ali poenta je da ti ne kriviš sebe kada uđeš u neki talas previše, onako misli. Ne. Kad vidiš da je to, kad se setiš, čekaj, o čemu ja mislim? To malo po malo vraćanje sebe u trenutak, to se zove rad na sebi. Jedan od radova. Jer kao što ideš u teretanu i treniraš svoje mišiće, isto tako, to je rad na sebi. Unutrašnji rad bukvalno zahtjeva primjenu. I promjene se dešavaju samo kroz primjenu. Tvoje prvo je da osvješćuješ i da se ne kriviš zato što nisi osvestio ranije. Zato što pre nisi ni osvestio da misliš. Sada primjećuješ da misliš i to je ogromna promjena na kojoj treba da budeš ono zahvalan i da budeš ponosan na sebe da se pomeraš sa mjesta. Jer to znači da se pomeraš. Ti gledajući ovaj video se pomeraš sa mjesta. Zato što ćeš ti shvatiti neku novu stvar i ako želiš upravo je primijeniti na svoj život. Kad vežbaš da vidiš svoje misli, a da se ne poistovećuješ sa njima, ti možeš da biraš kojoj misli ćeš verovati. To je već stvar gdje ti zapravo kada primetiš neke svoje misli, ti po osjećaju vidiš koja je istinita, koja ti daje dobar osjećaj, koja ti daje osjećaj života. To je misao koja ti služi i koju treba da veruješ. A nama će prolaziti Boga pici koliko misli kroz dan. Da li ćemo mi dati značaj, fokus onoj koja nam služi ili onoj koja nam ne služi. To je već svest, to se vežba. E sad, ono što je jako, jako, jako važno jeste da život nije događaj, već naš doživljaj. Zato su misli i emocije, zato ceo ovaj YouTube kanal, zato sve što želim da podelim na društvenim mrežama, zbog toga sve. Zato što nije život to što ti se dešava, nego je stvarno ono što, kako ti to vidiš, kakav je tvoj doživljaj, kakva je tvoja perspektiva. Želim da pročitam ovo što sam napisala, pa ćemo da pričamo o tome. Kako mi doživljavamo svijet je naša percepcija, a naša perspektiva prolazi kroz filter misli i emocija. Zato su one toliko važne. Da bismo mogli da upravljamo svojim reakcijama na misli i emocije, prvo je potrebno da naučimo da ih posmatramo, jer ne možeš da promijeniš ono što ne možeš da vidiš. Zato je osvješćivanje i prihvatanje prvi korak ka bilo kojoj promjeni. Jer ti ne možeš da promjeniš nešto što ne znaš da postoji. Ti kada vidiš da ulaziš u neki začarani krug razmišljanja, ti kada to primetiš, ti si već na korak do promjene. Zato što si video da ti o tome razmišljaš na taj način. Zato što si primetio da to nije nešto što ti služi. I to je... Oh my god, ja to vidim, ja sam počeo da budem svestan svojih misli. Taj filter kroz koji prolazi sve što ti se dešava su to kako ti reaguješ na to. Znači, šta ako se meni desi situacija, ajde da damo, to sigurno ima studenta koji me prate. Imamo primjer mog posljednjeg ispita. Ja sam pala taj ispit. Moja reakcija pre na padanje tog ispita gdje sam ja učila i od 100% pitanja ja sam naučila 90%, ja sam izvukla onih 10%.
ja bih pre otišla na ispit, ako bi se to dogodilo, ja bi bila u fazonu, eto, vidiš, misao, ja nemam sreće, vidiš kako mi ne ide, ja ovo ne znam, ja koliko sam se trudila i ništa. Znači, krenula bih mojim mislima sebe da kinjim, moja emocija bi bila ja sam nesposobna, mislim, uverenje bi bilo, vidiš, ja sam nesposobna da položim taj ispit. Krenule bi različite misli. Samim ti bi ih pratile emocije, nemoći i sve ono što ide uz te misli gdje ja razmišljam užas. Vidiš kako ne umem. Moja perspektiva danas je bila, pa dobro, otišla sam, probala sam, dakle, ja sam probala, nisam ostala kući, izvršila sam neku akciju. To što ja nisam položila ovaj ispit, to ne govori o meni. To govori o tome da li sam ja neki deo naučila ili nisam naučila. Dakle, ako sljedeći put naučim više, ja ću to položiti. Da sve što radim, radim tako da meni služi i razmišljam na način da meni služi. Da li je istina da sam ja nesposobna ako ne položim ispit? Ne, to nije istina, ali je to bilo moje uverenje koje sam trebala da menjam. Aha, ja sam sposobna zbog toga i toga i toga. Ako moj rezultat ovdje je takav i takav, to ne znači da sam ja nesposobna. To samo znači da je rezultat takav i takav. Dakle, to je rezultat, to nije moja vrednost. Ja sam dugo radila na tome, ali hoću da vam kažem da upravo to kako ćemo mi da gledamo na neku situaciju nama određuje život. Jer tako ćeš da pomisliš, pa dobro, imamo novu šansu, sad ću samo da doučim i da položim taj ispit. Ja to mogu, meni samo malo fali. Ja ću svojom pričom sebi i svojim mislima da odredim svoj osjećaj, svojim fokusom ću da odredim na koji način ću ja dalje odluke da donosim. E, upravo je to ono što je važno. Taj filter koji mi imamo, odnos prema sebi, to je ono što ti određuje apsolutno ceo život. Trenutak kada se ti osjećaš loše, kada su tvoje misli negativne, kada ti vidiš da je tvoja navika razmišljanja nešto što ti ne služi i programirani smo tako da sve vidimo crno i da je to normalno, moment buđenja nije lak. I verujem da dosta vas koji me gledate upravo se nalazite u toj situaciji gdje sam se i ja nalazila i hoću da vam kažem da koliko god da je taj prvi korak prihvatiti da tvoja glava nije nešto što ti se sviđa, tvoj život nije nešto što ti se sviđa, to je moment gdje nije lako to prihvatiti. Ali kad shvatiš da je u tvojim rukama i da itekako možeš to da menjaš na bolje, ti imaš toliku moć. I znajući upravo da malo po malo, osvješćujući svoje misli, osvješćujući svoje osjećaje, da upravo po nekom osjećaju možeš da vidiš kako si mislio, ceo taj ukupan rad na sebi tebe inspiriše, da ti kažeš sebi, čoveče, koliko ja mogu da budem sebi bolji, koliko meni život može sa mnom da bude lepši. Ali ono što je važno je da ne odustaješ ako kreneš u stari program. Posmatranje misli, emocija, svojih reakcija i tako, sve to može da bude frustrirajuće kada ti se ne sviđa. Međutim, malo po malo ćeš shvatati da vidiš širinu, da ti se stanje svesti, ono, počinje da ti se širi, jer ti više nisi ista osoba. Na početku ovog videa i sada, ali to je tako. Jer ti sada vidiš šta ti se dešava u životu. Ti sada primećuješ da razmišljaš. I najvažnija stvar od svega, to sam ja dugo izbjegavala, to sam dugo mislila kao, ma da, ne, ja moram da radim, ja moram puno da radim da bi ja nešto osvijestila. Znate što vam najviše pomaže da osvijestite svoje misli? Da ne radite ništa.
kako se zapravo zove kad ti sediš, dišeš, posmatraš svoje misli, fokusiran si na svoj dah, meditacija. Ozloglašena meditacija koju sam i sama dugo odbijala jer kao, ne znam, ono, kao, šta će to da se desi, šta su, ljudi moji, to je, da bi ti mogao da znaš da misliš, ti pre svega moraš da vidiš šta znači ne misliti. Kako je to biti u stanju bez misli? Kako je to sedeti u tišini svog bića i prosmatrati te svoje misli? To je meni bilo najteže kad sam osjećala anksioznost. Ali to je ono što mi najviše pomoglo. Da bih ja mogla da bolje razumem sebe, ja moram da vidim sebe. Ja moram da vidim da ja postojim i van mojih misli i van mojih osjećanja. Da ja kad zatvorim oči, da sam ja svest koja posmatra i misli i osjećanja i da je upravo vraćajući se u taj sadašnji trenutak, osjećajući svoj dah, osjećajući da koliko sam u buci svojih misli, svojih osjećanja, koliko samo reagujem, a nisam prisutna, tada ti zapravo osvešćuješ, ej čoveče, ja sam mnogo više od svega ovoga. Ali da, moje misli koliki utjecaj imaju na moj život. Odakle onda dolaze moje misli? Pa kreneš da istražuješ o uverenjima, kreneš da posmatraš sve više sebe i onda vidiš zbog čega si ti odreagovao kako si odreagovao. I kad kreneš da osvešćuješ to nesvesno, kad kreneš da vidiš koliko smo zapravo isprogramirani da delujemo iz različitih misli, emocija, uverenja, na što smo fokusirani i sve to, ti onda shvateš ono, jebote, ja, ovo nije moj život, ja ne živim svoj život, nego sam prepušten svemu tome i ja samo preživljavam u toj nekoj ko hrč, ako ono, vrtim se, svaki dan preživljavam. I onda jednom, kada ti to osvestiš, ti si u fazonu, ja ovo neću. Ja neću da ovo naživam svojim životom. Ja neću da budem u fazonu, meni prošao život, ovo se desila neka sudbina. Tako da, a nije sudbina, nego uverenja, misli, emocije. Čoveče, ja mogu to da menjam. I to je moment gdje ti krećeš da radiš na sebi i malo po malo primjenom i učenjem o svemu ovome, tebi se život menja, jer sve što ti unutra, eto ti ga ispolja. Što sam ovdje napisala? Da. Aha, vidim kako sam tad reagovao. Dakle, ne možeš ti uvijek da odreaguješ i da posmatraš sve u trenutku, nego kad prođe vrijeme, ti naknadno razmišljaš o tome šta se dešavalo u tebi u tom momentu. I onda preispituješ, kažeš, ja ovdje sam tako odreagovao, aha, zbog čega sam tako odreagovao, kakve sam misli imao, šta me je tu uplašilo. To je samo posmatranje, to je ono što tebi mijenja zapravo perspektivu na tebe. Ti onda sebe upoznaješ, ti onda sebe razumeš. Ti ćeš onda da budeš nežniji prema sebi. Zašto? Zato što ćeš da shvataš odakle reaguješ. Ako sam imala situaciju da sam odreagovala tako, tako i tako, ja ću onda, aha, zbog čega je to? Šta sam ja tu žela da postignem? Čekaj, ovdje sam ušla u ulogu spasioca, ali ja nisam u toj situaciji trebala da nekoga spašavam, da mu nudim pomoć, jer ta osoba je sposobna da riješi svoj problem. Ja sam trebala samo da je saslušam. To vam govorim iz mog iskustva. I onda stanem i kažem, a zašto sam ja ušla u ulogu spasioca? Aha, zato što, i onda, uverenje, ovo od roditelja, ovo, ovako sam se ponašala u svom detinjstvu, šta sam ja radila, pomagala, prilagođavala se, aha, to je program gdje ja imam potrebu, preživet ću ako nekoga spašavam, aha, ja nisam ta uloga, potrebno je da saslušam, ne da spašavam. Znate koliko stvari sam ja tako osvestila, da samo vidim
kako sam nesvesno odreagovala, koliko mi reagujemo iz nesvesti. I ja stanem i kažem, ne, čekaj. Sad kad sam to osvestila, sad ja mogu da posmatram svoju nesvest. Jer koliko god da nesvest upravlja nama, svest je jača. I ti možeš, posmatrajući svoje izbore koji ti se ne sviđaju, da kažeš, aha, zašto? I onda kreneš. Ovo je bila moja akcija. Ovako sam se osjećala povodom toga. Ovo su bile moje misli. Aha, ovo je moje uverenje. Ja ne zaslužujem to. Ja sam se uplašio. Jer ja mislim da ja to ne zaslužujem, da ja to neću moći. Ja se toga plašim. Kako da utešim to dete u sebi i kako da sljedeći put odreagujem na način biće sve okej, okay, ja sam tu za tebe. I onda kreće odnos prema sebi, kako ti pričaš sebi u datom momentu, kako bi se ponašao prema svom unutrašnjem detetu, prema nekome koga najviše voliš i tako se postaviš u toj situaciji i učiš zapravo iz odraslog ja da nije tešiš, nego da budeš tu za svoje unutrašnje dete. I onda tako različitim tehnikama zapravo učiš da umiruješ svoje misli, svoje osjećanja. I da, ja bih mogla ovome do preko sutra. Ovo je samo zagrebavanje po površini. Znači, misli su samo površina svega toga. Jer ispod misli imamo različite emocije. Naše emocije također izazivaju naše misli. U dubini svega je ono u šta duboko verujemo i da bismo mi promijenili to u šta duboko verujemo, mi treba da promijenimo naviku svog razmišljanja. Mi smo navikli da mislimo na određeni način. Mi treba da se odviknemo. A to nije lagano. Ako si 20 godina razmišljao na jedan način, naravno da nije lako promijeniti svoje misli. I naravno da nećeš ići biti u fazonu sad kad razmišljaš, ne znam, ja nisam dovoljan i ti sad sebi pričaš ja sam dovoljan. I kao ja sam dovoljan, ne radi se negativom odmah na pozitivu. To mogu ljudi koji su level ovdje. Oni koji tek kreću sa radom počinju da sebi, na primjer, pokazuješ da si ti dovoljan. Na koji način ti sve sebi možeš da pokažeš da si ti sebi dovoljan? Ti krećeš sa različitim drugim rečenicama da sebi pokazuješ ljubav, da bi ti malo po malo poverovao da si ti sebi dovoljan i da imaš misli, ja sam važna, ja sam bitna. Hraniš te svoje misli na različite načine. Dakle, cijela ova priča nije nešto što je instant. Ovo je jedan proces. Ja, evo, već preko godinu dana idem na psihoterapiju. Ja svoja uverenja i svoje stare programe, ja sve to mnogo dobro osvešćam na psihoterapiji. Ja to umem sama i osvešćam dosta sama, ali je mnogo lepo kad ti neko sa strane dođe i pomogne ti da ti vidiš šta ti radiš nesvesno. I onda ti to možeš da menjaš. Zato vam kažem, ovo je samo površina, misli su samo jedan vrh ledenog brega gdje ti od tih misli zapravo možeš da otkopavaš, da bolje razumeš sebe, da bolje razumeš svoje akcije, ali nemojte gledati na ovu temu kao na nešto banalno, zato što kad kreneš da radiš na sebi, onda kad shvatiš koliko tu rada ima, ti si u fazonu u sunce, ti koliko ja ne kapiram neke stvari, u čoveče. I onda kad se budiš, to nije lagano. Onda kad shvatiš koliko ljudi zapravo ne vide svoje misli, ne posmatraju ni svoje misli, ni svoj život, nego samo tako idu, ti si u fazonu, ko je ovdje lud, sam ja lud, ko je ovdje lud, što se dešava? Ali baš zato što primjećuješ da nisi više isti, baš zato što ti ljudi možda govore promijenio si se, šta ti je, više možda ne pristaješ na neke stvari na koje si pristajao, to vam je toliko dobra stvar, to vam je tako ono omg, nisam više isti, napredujem, to vam je znak, ono, budite ponosni na sebe kad vam neko kaže promijenio si se. I to je rečenica koja je meni značila. Znači, to što sam se ja promijenio, to ljudi ti zapravo govore
ti više nisi ono što ja želim da ti budeš. Ja više ne mogu da upravljam tobom. Ja više ne mogu da pričam sa tobom o stvarima, da se žalim, da kukam, da trpiš uloge žrtve, da ti slušaš ljude kako pričaju, kukaju, ne menjuju ništa. Ti više nećeš biti u istom društvu. Tebi će sve da se promeni kada ti počneš da menjaš sebe. I to ume da bude jako jedan usamljen proces, zato što imaš utisak, čoveče, ja nemam više s kim da pričam o ovome. Međutim, ja mogu iz iskustva da vam kažem da kada ti počneš da radiš na sebi, ti postaješ sebi najbolji prijatelj, malo po malo, i u životu ti se pojavljuju ljudi bukvalno na tvom nivou, na tvojim talasnim dužinama, na tvojoj vibraciji, i nećete ostati sami kada radite na sebi, zato što toliko je ljudi koji također se trude da budu sebi bolji, a i da ostanete sami, znate šta dobijate s tim? Dobijate jedan prostor za upoznavanje još više delova sebe. Jer na kraju krajeva, zar nije poenta da nama sa sobom bude dobro, jer ćete vi sa kim god budete biti pre svega sa sobom. A kada ti radiš na sebi i kada tebi sa sobom bude top, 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 ono kao baš mi je lepo, baš mi je ludilo, ti ćeš dobiti bukvalno svoje ogledalo. Ja sam doživjela shift kada sam rekla sebi, kao pitala sam se, jel ti želiš partnera, kakva si ti sad? Ja kao, brate, ne. Ne želim. Ne želim. Želim to, to, to i to želim. I onda kad ispišeš kao šta sve želiš, kakve prijatelje želiš, i ti kao, a jesam ja to? Jer dobit ću ono što jesam. Ja kao, ne, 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 ne. Sačekaj, bolje biti sam, bolje biti u svom društvu i učiti i strpeti neke trenutke usamljenosti možda, ali kad shvatiš da ti je Bog uvek tu i da te čuva i da te vodi, i to će biti, ja mislim, naredna tema, o veri i svemu što ide uz to, ti nikad nisi sam. I kad to znaš, onda te ne plaši. Ne plašete ni misli, ne plašete ni emocije, ne plašite ništa kada znaš da te uvek neko vodi i da je uvek tu uz tebe i da te voli bezuslovno, i da ovaj život nije ovo što vidimo, nego da si mnogo, da si duša i da mnogo, mnogo, mnogo stvari nije baš tako kako su nas učili. I da možemo da se odučimo i da čekamo tome da pričamo, ali završit ću jer već pola sata pričam i nadam se da sam vam služila. Ovo je samo zagrebavanje po površini, vi mi pišite o čemu još želite da pričamo. Ljudi su me zamolili sa profila Anksioznost Anđelija da pričam upravo o veri, o tome kako ja gledam na veru, o religiji, o anksioznosti i zapravo veri, jer mnogo ljudi ima uverenje da su kažnjeni sa anksioznošću zato što su u prošlosti počinili neke grehove, zato što su grešni, i potrudit ću se da vam u sljedećem videu dam moj pogled na sve to, jer sam, jel ti, sama prošla kroz različita preispitivanja i želim da vam prenesem šta za mene znači kada ti vera služi. Tako da vidimo se u nekom novom videu sa nekom novom temom, a vi mi pišite, molim vas, da li vam je ovaj video značio, jer mi jako, jako znači feedback da znam da li da nastavim ovo da radim. Ali po ovom osjećaju ja jednostavno znam da jeste, i da ste posle ovog videa ostali možda onako, želim da budem sebi bolji. Ako jeste, moja misija je uspešna. Ljubim vas i vidimo se.